Pozdrav gledaocima Atlas televizije, nalazimo se u japanskom restoranu Promenade u okviru hotela Splendica. Nama je kuvar gospodin Dragan Vujović, dobar dan. Dobar dan. Recite nam Dragane, šta ćemo da spremamo danas? Danas ćemo spremati japanske soba nudle, u stvari to je sukijaki koji se sprema od povrća, neke vrste ribe i soba nudla. Spremat ćemo tunu u teriyaki sosu sa povrćem i spremat ćemo tempura rolicu. Odlično, ja sam imao prilike već par puta da ručam ovdje u ovom restoranu. Ono što mogu da kažem jeste da se sve sprema vrlo brzo. Koliko nam je otprilike vremena potrebno za sve ovo? Za ovo je potrebno nekih pola sata. Uglavnom čekam 3 minute. Dobro, ajde da vidimo šta će to Dragan da uradi, a šta je finalni proizvod. Koja se sprema od jednog jajeta. Dodajemo mlijeko. Tempura možda se sprema na ovaj način ili možda se sprema sa vodom, gustinom. Dodajemo brašno. So. Koje ćemo dovaljamo u tempuru. I paniramo sa panko prezlom koja se pravi od piničanog brašna. Morat ćemo da ispržimo. Čekamo dok se ulje ugrije da bismo ispržili gambar, za to vrijeme ćemo da pripremimo podlogu za tempuru. Nišiki japanska riža koju se ja pripremio ranije, pošto treba duže vremena da se spremi. Kuva se u rice cookeru i začinjava se sa rice vinegarom i slatkim piričanim vinom. Potreba nam krastavac. Ovo je paprika zbog presjeka, da bude veći presjek. Avokado. S obzirom na to da je potrebno duže vremena da se napravi teriyaki sos, pripremio sam ga ranije, pravi se znači od slatkog piričanog vina, povrća, soja sosa i vode. Znači potrebno je da iskuva povrće 2 do 3 sata i kasnije se začinjava sa šećerom, medom i gustino, da želi ne gustine. Dodajemo luk. To. Sad ćemo da je vratimo u tempuri. Znači kad ćemo napravimo sos, pa ćemo kasnije da pržimo lovicu. Sad damo piričano vino sake i špangramo. Ostavit ću sve da se kuva dok ne ispari sake, da ispari svoj probitan miris. Dodajemo neutralnu pavlaku. I teriyaki sos. Minuta. Prelazimo na japansko jelo koje se zove sukijaki, znači sprema se od povrća, japanskih soba nudli i neke vrste ribe. Mi smo danas odlučili za kozice, možemo staviti morske plodove ili neko drugo. Potrebna je paprika, tikvice i šalgaret. Ovo ćemo sada staviti na zagrijanu tiganju. Ćemo kozice. Bijeli luk. Šarak pepu. I tikvice. Na zagrijanom ulju ćemo rastaviti to. Ovo ćemo da
u drugoj postoji ćemo da napravimo podlogu za tunu. Tikvice. Znajmo tikvice. Papriku. Šargarepu. I kupus. I kupus. Poveći koje su nam gotove, sada ćemo da ovo japanske soba nudle. I dodajemo oyster sos. Tuna je također gotova, sklonit ćemo je sad. Sada ćemo da ispržimo tempura rolnicu. Dodajemo wakame alge. Ili alge iz Jadranskog mora ili nekog drugog? Iz Jadranskog nisu sigurno. Dobijemo ih iz Austrije. Sada imamo sve sastojke spremne i prolazimo na serviranje. Vidjeli ste kako se priprema tradicionalno japansko jelo. Ajde, reci nam, Dragane, još jednom molim te, šta smo sve danas spremali? Znači, danas smo spremali sukiyaki, tempura rolnice i tunu u teraki sosu. Eto, ko voli, neka dođe i neka proba. Pozdrav!